Na Beogradskom sajmu danas su otvoreni Međunarodni sajam nameštaja, opreme i unutrašnje dekoracije i Međunarodna izložba mašina, alata i repromaterijala za drvnu industriju, koji će trajati do 18. novembra. Učešće na 45. Međunarodnom sajmu nameštaja, koji je otvorio ministar trgovine i turizma Predrag Bubalo, prijavilo je oko 600 izlagača, od kojih je 150 iz 20 zemalja. Proizvođači nameštaja najavili su sajamski popust od 10 do 25%, odloženo plaćanje kao i katalošku prodaju eksponata. Pozdravio bih posebno naše goste, strane izlagače koji su se odazvali u zaista velikom broju, čak 150 iz 20 zemalja sveta, što će biti izuzetno dobra prilika za razmenu iskustava i upoznavanje sa tržištima zemalja atraktivnih za domaće proizvode, ali i dobrodošlica svim stranim izlagačima kod nas, kako bi unapredili pre svega konkurentnost za što se moramo boriti na domaćem tržištu. Nikada nije mnogo saznanja kako unaprediti proizvod i lakše ga plasirati, šta je novo u procesu proizvodnje i gde je konkurencija stigla. Zato razgovarajte i iskoristite 40.000 kvadrata koje pokriva sajam nameštaja ove godine, da do narednog budete još bar jednu stepenicu više u poslovnom rastu. Takođe, znam koliko je atraktivan sajam nameštaja za kupce, tako da nema sumnje da će biti zaista puno posetilaca i isto toliko sklopljenih poslova. Želim vam svima uspešne sajamske i privredničke dane koji su pred vama.